ima na glavi. Čekaj, ti znaš tu travarku? A znam je. A što ti pa, ono ovo poslao? Ali ja sam to popišao da ne bi novinari pričali da ja bilo kakve napitke pijem za potestiju. Meni treba kontraefekat, gospodine. Meni treba brom, onaj vojnički. Brom, vojnički. Da mi se ne diže. I trebalo je mi donijeti ovdje da mi se ne diže, a ne da mi se diže. Jeste li vi normalni? Kontraprc. Ona je trebala meni poslati lijek da mi se ne diže i da ga ja ne drkam svaku noć od 30 puta. Ja svaku noć drkam od 37 puta, a ti mi daš da putem. Ja vam pukne srce. Ja vam dobio možda ljubav kuda. Pa ja sam ti normalan. Izvini se. Izvini se. Kao i on što sam za neke stvari izvinjavao. Oće Marić. Jel poznat tu travar? Čekaj, ko može? Kada su četvoro ljudi izašlo odale. Ko može da potvrdi ovo što pisa? Evo svi, svi, svi. Svi smo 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 Sa pogledom šta uradiš? Reci ti. U stvari šta ja uradim sa pogledom? Sa pogledom izazov narešta mi se na nju diže, onak je trču u WC. Tako je, živeo zmaj! Ja maj koda prebaci mene u WC, šta pogledaju, zmaju, pogledaju. Aj sad pogledaj. Evo, aj, ja nanišem da bi neko kazao da mi treba za potenciju. Ma meni treba protiv potencije donijeti ovdje lije. Pogledaj. Aj pogledaj. Pogledaju zmaju. Da vidimo da li je za pluća. Evo je! Nemojte smijeti! Udemiran ili ja? Prvo mjesto tvoje! Ide na prvo mjesto. Da. Kako mi ovo ne djeluje? Čekaj, kako?